Božoviću. Ako si pročitao, ti bi morao da znaš da nije bilo tog srpskog starosrednjačkog čoveka, ja ti danas ne bih ne razgovarao ni o Kosovu. Kaže, ajde, ajde, kaže, idi pomiri se sa Kecelom, sa tim šefom Božovićem, bokserom, i idemo dalje. Ja sam rekao ljubu da je moj pokojnjac mene ostavio 4 hektara zemlje u Čaglavici, i ja idem tamo da pasem travu Slobodana Miloševiću, demonstrativno ustanem, napustim i odem. Dakle, to su šteta i moje rukama. Međutim, crkva je pod Miloševićem prvi put posle 50 godina progledala. Ali neverovatno. Ali neverovatno. Neverovatno da on nije volao crkvu. Ja sam, evo da kažem to prvi put javno, ja sam inicijator gradnje hrama Hrista Spasa u Prištini, to bez daje, svi. Dole i Patije, Vladi Katolici i svi. Kad sam ja krenuo da to radim, ja sam uspio da preko Vlade Srbije povratimo 4 hektara zemlje u centru Prištine, da krenemo da gradimo hram, i meni kaže on, šta će ti, kaže ta crkva? Še narod, nas je 40.000 imamo jednu trošnu crkvu. A pusti ti to, kažem, šta ste? Nije mi rekao ne. Dalje, kad su završeni izbori 90. godine, pošto sam ja 90. godine bio narodni poslanik sa najvećim procesom glasanja, da bio izuzetno popularan tada političar, dobio sam 81,6% glasova u mojoj izbornoj jedinici u prvom krugu. I on mene zove, pošto je on u prvom krugu pobedio za predsednika. I bio je Slobo Vučetić, on je svedok, on je živ još. I mi razgovaramo, i dok razgovaramo, sekretarica kaže njemu, zove vas patrijarh Pavle. Kaže, ne dolazi uopšte, neće da ga čuje. Kad smo ga zvali da nam pomogne u kampanji, nije se odazvao, a sad hoće da razgovara. I nije se javio patrijarh. Ja sam patrijarhu Pavlu, pošto ne bio sa njim često, ja sam njemu ispričao to. Znam ja, znam sve kako. Dakle, hoću da kažem da jedan takav čovek koji je ostavio utisak moćnog državnika, u suštini je jedna sasvim druga priča i u stvari nije se desilo ono da je on veliki državnik, nego se desilo ono drugo, suprotno, ono što u stvari suština, ono što on jeste bio. I meni je to žao, stvarno što moram da kažem. Ali to mora da se zna i zato je kad kažem Milošević, ja sam sa njim proveo jedno vreme i bili smo čak i prijatelji, ali smo se žestoko sukobili na strateškim pitanjima oko Kosova. I od ovog momenta kad smo svi, Tomas Eklić i ja, rastali od njega, oni krenu drugim putem. Pokojnog Jokanovića, koji je taj ludak uliče bio, jednu grupu ljudi, anonimusa, njegovih poslušnika, konduktera, boksera, koji su vodili politiku o Kosovu. I to je moralo da... E, ja sada razumem i strategiju i međunarodni faktor, sve te govorim, ali... Dakle, u nama je, u tu prvu knjigu koju sam napisao, ja sam htio da kažem u stvari, jeste Albanci, jeste međunarodna zajednica, a da li je moguće da mi nemamo nikad odgovornost?